Vezu s alkoholom 50-godišnja Beograđanka je, kaže, počela ubrzo po raskidu duge partnerske veze. U mojoj 38. godini sa njim sam raskinula i po izlasku iz aviona ja sam onda kupila vino. I počela tako mjesec dana da ležem u krevetu, da slušam muziku i da kupujem po litar vina dnevno. E, to je primetila moja majka. Molila me da odem u Palmotićevu da se javim radi saveta i tako. Ja sam to prihvatila i tako sam počela da se lečim. Na putu do izlečenja često je sama. Priznaje da sa njega upravo zato neretko iskrene. Moja familija, rodbina, oni su se udaljili od mene, prosto su me blokirali jer ja sam ih pijana zvala noću i u dva i u tri. Izgubila sam pojem o vremenu, o prostoru. A društvo koje steknem na plaži, vamo ili tamo, ili muškarci sa kojima izađem na večeru, oni obično naruče vino. Njih nije mnogo briga da li vi imate problem s alkoholom. I jednostavno ja pokleknem, padnem jer sam padu sklona. Mislim, sklona sam recidivima. To je fenomen prve čaše, to je kad popijem jedno to piće, ja ne mogu tu da zaustavim. Kad započnem sa jednom čašom, ja nastavim da pijem sve do potpunog opijenja. A onda nastavim i sutra. I onda to traje 15 dana, mjesec dana. I onda se ponovo vraćam u bolnicu i ponovo započinjem opet novo lečenje, nova terapija. Problemi s alkoholom uticali su i na njen profesionalni život. Ušla sam u jednu toksičnu fazu gdje je alkohol postao sastavni deo mog života. Dok već pri kraju tog nekog svog radnog veka od 15 godina nisam već upala u tu fazu da pijana dolazim na posao i da se jedva krećem i da ne mogu da funkcionišem. Teže pamtim, postala sam osjetljiva na šale, na u poslu i da ne pričam, grešim, negoduju kolege, nesposobna sam za rad, apsolutno sam nesposobna za rad i onda su mi predložili invalidsku penziju koju sam ja prihvatila. Dugogodišnji alkoholizam ostavio je trajne posljedice. Sad sam stekla uvid da je to stvarno opaka i opasna bolest i da lečenje traje do kraja života. To jest, to je neizlečiva, samo zalečiva bolest. I sada me uhvatio veliki strah. S jedne strane imam krizu, s druge strane imam bolest koju ne mogu da kontrolišem. Znate, najteže od svega je kad izgubite kontrolu nad svojim telom, nad svojom bolešću, nad sobom i shvatite da zavisite od nekog drugog, od lekara, od injekcije, da ne možete sami da iskontrolišete sebe. Ne mogu da radim, ne mogu da funkcionišem, ne mogu u društvu, ne mogu da se krećem nigde. Ako odem, majka podiže novac, ako odem u prodavnicu, tu je alkohol, ako odem da šetam, kuće, tu su čokančići, ja sve to usnimim onako. I sve mi fokus na alkoholu. Znači, jako je teško živjeti sa zavisnošću.